Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, naše jutarnje druženje. Sale Talas, pevač sa nama. Dobro jutro. Dobro mi došao. Pravo sa fakulteta. Pravo sa fakulteta. Noće sam stigao. Ti si isto član grupe koja voli da se druži na fakultetu. Eto, i bile su nam pevačice. Nešto kasnije ćemo i pogledati spot. Kakvi su tvoji utisci kada je fakultet u pitanju? Super, stvarno. Eto, kao što su rekli moje drage koleginice, profesorice sa Kafanskog fakulteta, ima nas, eto, 11 pevača, jedna grupa, ona iz Mostara. Naravno, tu ima i singl Bobana Rajevića, pričam je o sebi, u dve verzije, jedna je kafanska verzija, jedna je malo brža. I to je to, u suštini zadovoljni smo svi. Ja sam, eto, otpeo pesmu Mijenjam, inače, pisao je pesma, eto, Mlađan Dinkić. Lepa pesma, našao sam se u njoj. Da, on je talentovan gospodin. Kako ne, sve i piše, i piše. Da, i piše i svira. Da, da, piše i svira. Kako si birao pesmu? Mislim, kako se biraju uopšte pesme? Pa svi smo, eto, izvini se što sam te prekinuo ovako. Svi smo u suštini slušali šta bi nam odgovaralo. Meni je, eto, legla Mijenjam. Baš onako, viš, kad me Boban pitao šta bi ti otpio ovo, ono, rekao, ajde da poslušam malo i našao sam, eto, Mijenjam pesmu koja mi se stvarno lepo legla, čući je kasnije gledalci i to je to. Gdje možemo da te čujemo, gledamo? Eto, mi sad mogu i da najavim, petkom sam u kafani Malo biti tako, to je u Karađorđevoj 9 u Beogradu, i sad ide isto kafanska predavanja, imamo Posušje drugog, imamo 8. Virovitica, Hrvatska, idemo po Bosni, bit ćemo sad i po Evropi, kreću nastupi i to je to. Sve to lepo, nekako taj kafanski život i taj kafanski nastup je stvarno nemerljiv. Ko nije pevao u kafani ne može da osjeti tu atmosferu i rad. Pa ja sam, eto, koliko, nekih 14 godina u kafani. I stvarno više, nisam se zastio, pravi sam bojem, volim kad je dobro društvo u kafani, i kad je dobra muzika u pitanju, kad su dobre kolege, prijatelji. Kakav je repertoar? Šta se peva? Pa, standardno, što svi vole da slušaju, vole Miroslava Ilića, Haris Džinovića. A šta ti voliš? Ja? Pa ja sam kao više zabavnjak. Ako me pitate za zabavne pesme, više sam, eto, na primjer, stari rock, pop. A što se tiče kafane, to je svašta, baš svašta. Ja isto volim i stariju muziku, dvojke kao Ljubo Aličića. Rade se i veselje? Da, rade se svadbe, krštenja, imamo posla, hvala Bogu. Neka tako ostane, evo da kustam u trvo. Gledalci mogu da posete tvoju Facebook stranicu ili uopšte Kafanski fakultet da se raspitaju, angažuju vas? Mogu. Imamo mi celu prezentaciju na BR Enter Musicu. Znači, tu je izdat isto disk. Na sajtu imaju svi koji gde nastupaju pevači. Naravno, svi imamo i Facebook stranice svoje, znači kao i Sale Talas, tako i svi ostali. Tako da Facebook, najbolja reklama, može da vide, pogleda i to je to. Hvala što si bio gost jutarnjeg programa, sada ćemo da mijenjamo. Mijenjamo. Hvala lepo. Hvala vam.